Pozvao bih vas da učestvujete, naravno, u javnoj raspravi. Pravila su bila javno objavljena na našem statutu. Ja ću da ih pročitam. Osobe koje žele da govore na javnoj raspravi treba da se prijave unapred putem obrasca za prijavljivanje ili eventualno da zatraže reč podizanjem ruku. Prije obraćanja javnosti treba da navedu svoje ime i prezime, organizaciju koje pripadaju. Izlaganje bi trebalo da bude kratko i jasno. Ovde kaže 5 minuta, ali evo, nećemo ništa da merimo, da budemo samo jasni i konkretni. Ali možete da obijemo materijal, da imamo o čemu se radi. I da se, evo samo da završim. I eventualno da se ovde, da imamo... s poštovanjem obraćamo jednim drugima, da se uzdržimo od neprikladnog ponašanja. Da, a kaži mi, ali možete da obijemo materijal neki nešto, da imamo o čemu se radi. Materijal je javno objavljen, pitanje je statut koji ima 130 članova. Gde da uzem ja to, izvini. Objavljen je na našem sajtu. A ja nemam kompjuter, brate, ja ne znam. I evo, objavljen je bio na tabli. Ja znam, vi ljudi ovde, ali imaju... Da li imate materijale ovde što... Da li pojma? I oni vjerovatno nemaju kompjuter. Evo, Jelić Radovan, dobri do. Ako može, prijavili ste se da... Pa ne, šta imam ja sam samo u vezi, nije statuta, nego ovi tenderi da malo bolje radite. Kako da radimo mi sada puteve? Znači ko, ako mi je problem? Pa nije ni problem, ali šta ću ja da ovo... Ja bih da sve pozdravio. Ja sam u vezi mesne zajednice, dobro, svi mi imamo problema u mesnim zajednicama. Jer ovi tenderi ne raspisuju se. Sad su raspisani, a sad gde da radimo puteve, pao sneg i šta ja znam. Valjda to trebalo da se radi marta, aprila, tamo da bi se radilo. Oni, gospodine, ceo grad razrušili. U mesecima koji... Koji nas je pali sve. Pa to ako bi moglo malo da se... uzme u obzir i da se to na vreme završi, da se radi po mesnim zajednicama. To je to što ja statut, to je vaše.